Dejan Jaredić, CrossFit Games Open, 23.1, Europe. Tri, devedes. Dvajs kila, 0.5. 20, 0.5. 2, 1. Time. To je neki... za ruke, kad napraviš pauzu. Jedan, dva, tri, četiri, pet, primaknimo ovo, šest, sedam, osam, devet, deset, tu moj stavi, 11, maži ruke dok odmaraš i odmaraš. Bravo, bravo, to je to, ajme, 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 1. 22.
23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Bravo, ajmo 44. Četiri, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 6. 5 minuta, 15 sekundi prošlo. Ajmo još. 1, 2, 3, 4, 5, još 1. 6. Nisa loptu snijem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ajmo, 12, 8. 3, 2, 1. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 1, 2. Sedam minuta prošlo. Brže sad nego prošli buka jako vesko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, još 1. Radio! Nema da jurcaš novo, jedan po jedan. Stani džetiš. Stani džetiš. Razumije, pa stani, prođi slovo. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Sedam, bravo. Osam. Devet. Deset. Jedanest. Dvanest. Trinest. Četrnest. Ajmo, deki. 15. 16. 17. 18.
19. Dajem još 10. Jedan. Dva. Tako je. Tri, 10 minuta. Ajmo. Četiri. Pet. Sad se neće završio prošli put. Ajmo. Šest. Sedam. Osam. Devet. Ajmo, maži ruke i radi po jedan, po dva, ne bitno. Skloni šipku. Miša. Samo povuci šipku. Prebacimo taj jedan kanap s ove strane. Ne, ne, drugi. Taj ostavi. Ne. Dobro, ostaje sam. Deo, imaš još 2.45. Ajmo, deki. Ne smije biti no rep. Bravo, to! Dva. Bravo. To. Bravo, bravo. Ništa ne diraj. Smirit će se, kratki su, smirit će se. Radio! Može to, deki odmah. Bravo, ustavljamo. Pređi s ove strane, ti lako. Kako radi, dva? Dva. Tri! Ajde. Četiri. Četiri. Bravo. Namaži ruke. Tako, ajmo, 4.5 minut. Ovo je već mnogo bolje nego prošli put. Dva minuta, Dejo. Ajmo, Dejane. Ispucaj se. Jedan. Moraš. Bravo, šest. Bravo. Ajde, već si bolje nego prošli put. Bravo. Imaš još minut i pol. Deo, moraš još 4 minimum. Aj, prebaci mu našu desnu. Koju? Jebem. Ajmo, deki, jak! Bravo! Odličan! Bravo, bravo! Dobar, dobar. Ne znam, će moći vam usikati. Tiha je, papa. Će možda biti dobro. Ajde, ajde. O. Ajde, ja. Tu, bravo! Ad! Koliko radio? Sedam. Sedam je radio. Ovo je ozbiljno. Ajde, moj. Moraš dva. Imaš ga, daj ti. Ajde, moraš pola minuta, pa probaj tri uradi. Šta drugo? Na 10 sekundi. Na 20 kreće. 12 sekundi, Dejo. Odmori još 10. Jako se ispuca petama se govori. Ajmo, 3. Ajde, imaš. Idemo. 5 sekundi. Imaš! Ima! 10 sekundi! 5, 4,